i mi smo prve aktivnosti počeli nekih 15 godina posle njih. Razlike se sve više smanjuju i ja moram da kažem da je Elektroprivreda Srbije najveći investitor u zaštitu životne sredine, ne samo u Srbiji, nego u regionu. U prethodnom periodu smo investirali preko 370 miliona evra u razne projekte, pre svega u zaštitu životne sredine u termoelektranama, ali takođe i u distributivnu mrežu i u da kažem, druge segmente poslovanja. Svesni smo da je to manji deo puta koji treba da pređemo i da nismo završili posao i prepoznato je nekih 50-ak projekata koji treba da se realizuju da bi i da se investira još oko milijardu evra, da bi postrojenja EPS-a bila u potpunosti u skladu sa regulativom Evropske unije vezano za zaštitu životne sredine. Ne samo u segmentu poslovanja termoelektrana, to je najveći deo, tu su i najizraženiji zahtevi i najveće investicije, nego na poslovanje, da kažem, u celom sistemu. Mi smo ugradili elektrofiltere na 14 blokova u prethodnom periodu. Predviđena su postrojenja za odsumporavanje na svim blokovima koji su deo nacionalnog plana za smanjenje emisija, koji smo pripremili zajedno sa energetskom zajednicom 2015. i 2016. godine. Urađena su 4 postrojenja za denitrifikaciju, odnosno za smanjenje azotnih oksida. Trenutno, u ovom trenutku se radi na remont na jednom bloku i predviđeno je takođe i na ostalim blokovima da se to uradi. Do 2025. godine će emisije sumpor dioksida i čestica biti od 90 do 95% manje, odnosno bit će smanjene za taj iznos azotnih oksida između 45 i 50%. Znači, potpuno smo svesni svih zahteva i, da kažem, intenzivno radimo na tome koliko i neki normalni uslovi poslovanja omogućavaju. No, pomenuo bih da je na državnom nivou trenutno u fazi pripreme pregovaračka pozicija za poglavlje 27, zaštita životne sredine, koja je u nekoj, ajde da kažem, fazi razmatranja i praktično nekom usvajanjem tog dokumenta će neke i obaveze i rokovi i načini realizacije određenih aktivnosti i načini finansiranja biti preciznije i jasnije definisani. Zahvaljujem, Aleksandre, puno. Evo, došli smo i do samo kraja panela, pa bih iskoristio priliku da vama dam šansu ako neko želi da postavi neko pitanje. Kraj radnog dana, vidim, svi su tihi spremljivi. Ništa, zahvaljujem vam puno na vremenu i pažnju, zahvaljujem ministrima i dragim gostima na ovom panelu i diskusiji i vidimo se sledećom prilikom. Hvala još jednom, puno, prijatno. Vaše ekscelencije, damo i gospodo, hvala vam puno na ovom poslednjem vrlo inspirativnom panelu. Vama, participantima, hvala što ste ostali do kraja sa nama. Gospodine Vulović, hvala, odlično ste vodili panel. I evo, iskoristila bih priliku da vas pozovem sad na jedan koktel u susednoj sali, kao i sutra u 15 do 9 je registracija drugog dana samita. Nadam se da ćemo se sutra družiti. U ime TGA Group International, hvala još jednom što ste sa nama ostali do kraja dana. Hvala puno. Thank you.